Zdravo dragice i drugići moji. Naravno, još jedan video za dragice, ali one su mi najvernija publika. I ovdje da vam kažem da sam upravo krenula da uradim nešto. Idemo u odžake. Zdravo, Aleksandre, sad ovako pred kamerom, oficijelno. Ljiljo, dobro mi došla. Drago mi je što si baš mene izabrala i što ćeš mi ukazati poverenje. Ajde da prvo kažemo, koji ćeš mi ti tehnikom raditi? Ja inače radim dve metode. Ja sam inače artista FI Akademije, to je najveća svjetska akademija kada su u pitanju ovakvi tretmani. I radim dve metode, microblading, konkretno pattern bold brows. I puder obrve. Sad ću neko će znati. Ali, da, mogu i dobiti. Znači, microblading, odnosno bold brows koji ja radim, predstavlja ručno iscrtavanje dlačica, gdje se bukvalno jedna po jedna iscrtava. E sad, ono što je specifično kod te metode, što imamo i zakrivljene dlačice i mini dlačice, i tu nam je cilj da to izgleda maksimalno prirodno. Idemo da radimo. Idemo da radimo. Razdivanili smo se. Ajmo. Ajde. Krećemo se iscrtavanjem. Konačno je završeno iscrtavanje oblika mojih obrva i to vam traje negdje od pola sata pa nadalje, zavisi koliko ste komplikovani, pošto sam ja jako komplikovana, jel da? Malo duže, jer meni su uopće ni do zone predebeli i to sve. I sad mene Aleksandra objašnjava mi i ubeđuje me da će to biti mnogo tanje, ali jednostavno, jako velika promjena kad se vidite, u stvari ovo je okvir gdje će ona da se igra, znači to je njeno igralište i unutra će se dešavati neke stvari, ali uvijek ovako kad sebe vidite u gledalu je ono, znači promjena, još je ovdje pola mi fali, pola mi ne fali, katastrofa. E sad, Aleksandra, šta ovako ti kažeš? Mi smo to uslikali, tako da na aplikaciji se također može vidjeti simetrija, to je ono što smo pričali. Ova bela linija ide u ravni sa kapcima i onda je bitno da nam se poklope ove tačke kao što su ovaj donji počeci, gornji i lukovi. Tako znamo da su one apsolutno simetrične. E sada što se tiče konkretno Ljiljinog oblika, lukicu, ono što nam fali najviše jeste ovaj donji deo, zbog koga ona ima oblik polumeseca, tako da tu nam je posebno bitno da dodamo minimalno na počecima i da naglasimo ove lukove koje smo pričali, koji će joj dati vedrinu i mlađi izgled. Bar 10 godina. Da. Mi nemamo puno da čupamo kod Ljilje, možda samo par dlačica ovdje. Treba neke rasade. 2-3 dlačice na samom kraju. I to je to. Tako da što se toga tiče, tu nemamo puno posla. To je sad gotovo što se tiče crtanja. Jeste, sad ćemo preći uskoro na iscrtavanje dlačica. Aha. A kada ću dobiti anesteziju?
posle prvog prevoza, kada je koža otvorena, jer ne deluje pre. Aha, znači ne može pre. Da. I sad će da me boli. Neće. Već me boli. Snimam. Dobro. Krećemo, konačno. Krećemo, evo samo da pokažemo kako izgleda ovaj alat sa kojim radimo. Ovo je taj alat za microblading i ovo su sitne iglice, znači nožić sa kojim radimo. Ovaj nožić se sastoji od mnoštva sitnih iglica, znači nije nikakvo sečivo, nego su sitne iglice koje nam pomažu da dlaka bude što tanja i preciznije iscrtana. Ja moram da kažem da si upravo otvorila to kao tableta, sterilna nož. Apsolutno sterilno i za jednokratnu upotrebu. Da. To je isto bitno da se kaže. Jeste, može. Kad već nismo snimili. Da. Može. Sad ću. Jao. Što sam još htjela da... Ne ispravljam kojica. A što se boje tiče, to je srednja brao neka, ali da nije ni tamna, ni srednja. Jeste, s obzirom da su svoje prirodne dlačice ipak malo tamnije, nismo mogli baš ispetiti. Ja, već me boli. Ja sam jako velika kukavica. Nisi. Evo, ako ja ću napraviti jednu dlačicu, pa ćeš mi reći kakav ja sići. Kako je? Ništa, naravno, ništa nešto kod da me grebe, ona. Da će vidjeti kako izgleda. Da. Tamo kad misli čovjek da će možda se vidi, on ne može da se vidi. E sad, pošto su moje obrve jako ćelove, sad radimo, šta radimo? Senčenje. Sad ćemo blago osenčiti kako bismo dobili na gustini i kako bismo izjednačili ove iscrtane dlačice sa prirodnim. Da, malo koji pelcer da rasadimo. To koristit ćemo u mašinicu. Sad ne znam da li to može da se vidi. Može, što da ne može. Također smo uzeli sterilni ketrič i to će nam pomoći da ih osamčimo. To je baš sad skoro kao tetoviranje, ali tako? Nije. Nije? Nije baš kao tetoviranje, dosta se pliće radi, isto kao i microblading. Ali onako bzzz, čuje se. Dobro, dobro. Znači ovo što je bilo zalepljeno, to mi je bio malo utrnjenje, da mi se malo utrne. Sad se vidi, dobro. Vidite se oprvice. Može bolje da pokažeš kako? Će te boli? Neće. I evo nas, gotovo, ili tako? Da, to je to. To je to.
baš ovako izgledamo. Smo stavili maskicu. Dobro. I sada ćemo da ih operemo. Da vidimo šta se krije iza maske. Moment istine, ali da? Da. Inače, što se bola tiče, moram da kažem da je izuzetno bolelo, ali moja leđa. Pošto se mi snimamo i svašta, ovo mi se sviđa ovako. Razmazam, pošto sam dugo ležala ovde i na ravnom stolu, znači leđa su mi pretrpela, ali što se tiče samog procesa uopšte nije strašno. Onako, baš to kažeš, ono, više boli kad se čupkaju obrve nego kad ovo. Ovo više onako nešto kao grebucka nešto. I ponekad hoće da peče. To da. Ne znam da li to sve tako, ali... Jeste, u principu osjećaj više neprijatan nego što boli. Da. Evo ga. Gotovi smo. Koliko to može se vidjeti, to će se vidjeti još. To ćemo mi da slikamo pa ćemo... Da, onako ćemo napraviti sliku pre i posle, ako ne može da se vidi na videu. Evo, dragi moji, prva tura gotova, je li tako? Evo, dragi moji, moje ovo brvice su završene. Ništa nije bolelo, bolelo su kao što kažem samo malo leđa od ležanja, ali to ima to mojim godinama. Inače, ova procedura, malo nešto pecka, malo grebucka, uopšte nije strašno, znate kako sam ja ono njanjava i kilava i da me sve boli, ali ovo je stvarno, i evo sad su moje obrvice gotove, malo mi se mrda ovako. I Aleksandra će sad da nam ispriča šta dalje, Aleksandra, šta ja sad došla, što je jako bitno, ja sam Ljilji namazala kremicu koja suzbija limfu. Kada dođeš kući, znači to će biti već za nekih pola sata, prvi put ćeš ih oprati sa dečjim sapunom. Večeras već. Tako je, znači čim dođeš kući, bitno je da je to neki neutralan sapun, da nema alkohol, dečji svakako preporučujem. I nakon toga, znači dobro rukama utrljaš ovaj sapun, cijelu površinu obrve opereš, nežno ali temeljno, higijena je jako bitna u narednim danima. I nakon toga u tankom sloju namažeš kremicu. Evo ja ću ti dati ovu sa Fijakademije koja je napravljena specijalno za ove tretmane. Ima propolis, nadam se da nisi alergična. Ne, nisam. Inače su klinikine jako zadovoljne sa tom kremicom. I nakon što si oprala namažeš kremicu. Prvi dan. Da, izvini što prekidam, ja sam mislila da sad ne smijem ni da se umivam ni ništa, da to ne smijem uopšte da se pipne ništa, ali baš treba da se pere. Da, obavezno je, upravo zbog limfe i taj višak boje treba da se ispere, jer je jako bitno da se ne stvore krastice ili ako se stvore da budu minimalne, kako bi se one lepo zalečile i kako bi ostala boja. Tako da, znači prvi dan, prvi i drugi dan se peru i mažu na 2 sata. A nakon toga, još narednih 5 dana je dozvoljeno s vremena na vreme ih samo obrisati sa vlažnom maramicom i namazati u tankom sloju kremicu. Znači, svaka 2 sata perem i mažem. Tako je, prvi i drugi dan. Ja ću tebi to sve poslati napismeno. Prosto, mi smo sve već rekli za bazen solarium i ostalo da se izbjegava u prvih 10 dana. Kućne poslove. Pa veće kućne poslove. Da, kućne poslove uopšte ne smete da radite. Ako neko pita, ja vam dajem opravdanje. Tako da, naravno, pršina neka veća trebala bi izbjegavati. Tako dalje, inače, sve smo mi već ispričali, na njoj se nastavlja s aktivnostima. Jedino nismo ispričali ovaj završetak, što se tiče nagradne igre, za sve oni koji nas prate. Bitno je da pratite Aleksandru na Instagramu ili Facebooku. Ili Facebooku. Ja ću napisati dole u opisu videa link da je zapratite. Naravno, pratite mene, ali mene već pratite, pošto ste ovde, pretpostavljam. Znači, jedna od vas koja je zainteresovana da ima ovako lepe obrve kao i ja sad i koja je, recimo, znamo da je Aleksandra na 2 lokacije ili u Ogođacima ili u Novom Sadu negde u blizini koja u mogućnosti da dođe i želi da uradi obrve, ona će dobiti od Aleksandre nagradu za tretman. Tako da je potrebno ono što smo rekli da stavite dole u komentaru da želite da učestvujete za tu nagradu u nagradnoj igri. Tako da bi mi mogli da odaberemo,
A sad ću ja to verovatno pustiti sračka da bira ili nešto, vidjet ćemo kako ćemo, pa jedna od vas. Će biti srećna dobitnica, znači dobitnica može izabrati da li će bold obrve ili puder obrve, odnosno može se i sa mnom dogovoriti da, koja tehnika je bolja za nju. Tako da, naravno to smo već spomenuli, bitno je da me prate na Instagramu ili na Facebooku i naravno tebe da prate, to se podrazumeva. To se podrazumeva, to ne treba ni da se kaže. Toliko za sad od nas. To je to, ja moram da kažem hvala ti još jednom na poverenju. I nadam se zaista da si zadovoljna sa novim oblicama. Jesam, prezadovoljna sam. Hvala tebi i hvala ti što me ništa nije bolelo i hvala ti što ste me ipak eto ubedili da završim to. To smo ja i Kristina smislila. Kristina je glavni i ona glavni su krivci za to. Mada ima i vas tu nekih. Da. Dobro, to je to. Hvala ti Aleksandra na svemu. Vidimo se za mjesec hvala dana. Tebi. Plus vidimo minus. Se za mjesec dana. I ostanite sa nama jer za mjesec dana ćemo imati još nešto svašta lipo za vas. Neću ništa da vam kažem. Gledajte nas kad budem išla, da kažem, na kontrolu, ili tako? Tako je. Da, na kontrolu. Kod Aleksandra onda ćete još nešto svašta da dobijete. Ali ne smijem sad da kažem ništa. Toliko sad od nas. To je to. Vidimo se. Ćao, ćao. Ma, obrvice. Sad se malo sijeju. Mm-hmm. Riške. Ali čisto da se vidi kak sam lipa. Hvala tebe usta. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.